Lajko u kuću, ajde. Ajde požuri da čekaš da uđem da isteram, ajde. Evo ga on čeka s druge strane kuće, ajde, ne smijem da ostavimo, ajde. Ili je gore ili se nabila ispod nečeg dole, znaš. Možda i pod krov, sad ću ja da uđem pa ću da vidim. Ne bijem niti levat koja tumba unutra. Kod mene! Stani, ne mrdaj! Pazi na krov, pod samar, ide ka Iliji, ej! Ilija, ka tebe ide! Ilija, na tebe ide, Ilija! De? Pa pazimo, jebem te i tebe. Ne znam. Gdje? Stoj tu! Čekaj. Tebi! Ej! Hej, tu je. Uvek. Ha? Nije, vuči granje. Pa sad vamo da izađe. Pa se ne pucite, boga bi. Dobro, nema da pucite. Ja ne pucam, viš tamo, je tu. Ha? Potreba ti kiruš. Nije normalno. Ovo ću na društvene mreže da izađe i da napišeš cenu 5000 evra. Kopamo bunare. Neka! Gledaj. To. Ene! Lep, ti jebe! Čimarko! Ona je sad sve plotno, polako te. Pa navedi! Ubije! Na! Daj! Aj, bog te je! Beži! Stiže da nije. Tu! Da nije Terminator, bog te jebo!
Uvati je. Ah. Uvatila izgleda. Evo tu. Ma još živa lebac ste. Gledaj majke ti. Jebem joj sice, si vidio koliko se to ukurilo i izađe kad ne može